Pozdrav svima, šta mi radite? Danas je ovdje bilo sunčano, hvala Bogu. Mogla sam malo i da poradim i otišla sam do grada da kupim boju. Da vam objasnim, znači boju. Ovo nije kupljena boja, ovo su dve boje koje su mešane, neka su se kupile, ne? I onda je ispala ova. A ovo što je dole ovako propalo, ne da je propalo, nego išla je voda, ja moram da pogodim ovakvu istu boju, znači moram kupiti 2-3 boje da bi pogodila istu ovakvu boju da bi ovdje dole ofarbala ovo. Znači ne sme da kuća bude različita od ove boje. Takav vam je zakon u Italiji. Da ne bi opet ona gospođa iz Amerike, ćorka, pisala, mislim, da ne držim dobro kuću. Vidite, jagodice su porumenile. Baš je ono divno. Ali još treba da porumene da bi se ovo jelo. Ali nema veze, polagano će to sve da dođe na svoje mjesto. Vidite ova kako je lepa. Sinoć je bilo napadanja ovdje na kanalu, ali nije samo sinoć, nas napadaju svaki dan. Šta da vam kažem? Pomolite se Bogu što ste normalni. Što niste kao ona osoba. Eto vidite. Čovjek se probudi, dođe ovdje i šta radi? Kao neka tračara odgovara. Piše, priča, bez ikakve, znači njega uopšte ne interesuje. Mnogi nisu shvatili zbog čega je otvoren ovaj kanal. Znači mnogi nisu shvatili. Prvo, 1.000.000 puta sam rekla, evo odvojila sam tikvice, Lano, vidiš. 1.000.000 puta sam rekla, na ovom kanalu se ne donira. Na ovom kanalu se ne zarađuje. Ovo je kanal za grupu prijatelja koja ovdje dođe i koja priča sa nama kao što su ovi koji su do sad bili, ne? Sinoć je bio napad na Lanu. Pa ja ne mogu sve živo lično da poznajem. Mada, pola prijatelja, nekoliko njih sa YouTube-a je u mom prijateljstvu. Stoga, eto, toj osobi da skrenem pažnju, znači. Znam ko je Ljubica, znam ko je Ljiljana, da su jako ljubazne, prave domaćice oba dve, znači ne mogu da kažem ništa ni za jednu. Osim ljubaznosti, žive svoj život normalno, trude se za njihove porodice i budi siguran, ni jedna ni druga nema potrebe da laže, nema razloga. One su tako direktne da jednostavno kažu svoje mišljenje, kao što je Kristina, da nemaju uopšte, kao što je Izi, da nemaju uopšte razloga da neke gluposti pričaju, jer ovdje nema nikakvog interesa. Što se tiče Lane, kao što sam ti napisala, ćorče jedno, ja Lanu ne poznajem, a Lana je meni dala toliko savjeta da sam ja njoj zaista zahvalna, jer mnoge stvari ne bih znala da uradim to što ti nisi shvatio, kretenu ili kretenko, da ja ovo prvi put u životu sadim, stoga ne znam kako se radi i da nije Lane i drugih osoba koje meni daju savjete oko svega ovog, možda bi nešto poraslo, pa sigurno bi nešto poraslo, a mnoge stvari ne bi porasle. Znači, Lana je kulturna, ljubazna, kaže svoje mišljenje, sve ih volim što su direktne osobe, kao što je Luka Boris. Eto vidiš, na primjer, ja sam te sinoć pustila da brbljaš dok si teo. Luka je napisao, blokiraj ga, ja sam rekla ok i blokirala sam te. Zašto? Zato što, kao što sam rekla 1000 puta, nije važno što je ovaj kanal je na mom imenu, što piše Obradović Zora. Mi smo ovdje delimo mišljenje. Ja, kaže Luka ili Kristina ili Ljiljana ili Ljubica ili Izi ili Jana ili bilo ko drugi ko je ovdje, Dušan, Boris, znači blokira, ja ću da vas blokiram jer vi meni ne trebate, ne možda shvatite vi. Znači, prvo, ne znate da razmišljate, drugo, imate previše mržnje u vama, treće, paničite bez ikakvog razloga, četvrto, volite da svađate osobe, peto, ne znam šta imate u glavi. Stoga, za sve vas koji dođete ovdje tako da režite, idite tamo kod Đenuflese ili kod Šljive, ali ne možete ni tamo.
Znači, već sam rekla juče, kod Đenuflese možete, ako nešto pišete loše o meni, kao sad što piše Zgembić i Mica iz Poljica. Eto. 2 pratitelja kod Đenuflese. Kod Žuće ne možete ništa, čak kad platite. Čak i kad platite dobit ćete samo srce i možda ću vam reći, kao što je pričao za našu Suzu, ne, dok je Suza slala, najbolja donatorka, najkulturnija devojka i tako dalje, da bi je posto toga popljuvo. Tako vam je ko Žuće, tako će biti i sa vama. Vidjet ćete vremenom, mnogi su otišli, mnogi su ostali. Vidjet ćete znači vremenom. E sad, ovdje kod Zore, nije sama ovdje Zora, ovdje smo svi mi, znači svi mi. Dovoljno je da jedna osoba kaže blokiraj, Zora blokira, jer ja nisam ovdje sama, mene uopšte ne interesuje da se ovaj kanal poveća ili da se, ne znam, da mi dođu pratitelji ili da ja vama pričam šta vama odgovara. Ne. Prvo, ovaj kanal je otvoren da se dokaže istina oko Žuće i milion puta sam objasnila, eto ja sam vam dokazala, znači šta drugo da vam kažem. Drugo, s obzirom da ja nisam mnogo druželjubiva osoba, prirodno, ne volim mnogo da se družim, ovaj kanal je otvoren da ja delim mišljenje sa ljudima koji su meni dragi, bez obzira da sam ja njih nekad vidjela ili ih nikad neću vidjeti u životu. Znači, meni je Luka Boris drag, ne znam ko je, nije u mom prijateljstvu, nikad se nismo čuli, nikad se nismo vidjeli, ali mi je drag. Zašto? Zato što volim njegov način razmišljanja. Kristina i ostale, znači one su meni drage iz tog razloga. Pa čak kad mi kažu, Zoro, pogrešila si, neto, Lana me je natrala kopa milion rupa, ja ću da iskopam još 1.001.000, zato što znam da mi priča stvari koje ona radi i da ih priča za moje dobro. Stoga, ti od sinoć, znači, šta da ti kažem, ne možeš ovdje doći, nema mesta. Zaista nema mesta. Ovdje mogu doći ljudi i to što on kaže da ja volim komplimente. Pa ljudi, ja nikad od vas nisam tražila komplimente. Ja se nikad nisam našminkala da stanem ispred ove kamere, niti sam vam nešto pokazala da nešto, ne znam, vi gledate moj život iz dana u dan. Vidjeli ste dvorište kad nije bilo sređeno, vidjeli ste sad kad nije još uvijek sređeno, nego se polagano sređuje, vidjeli ste moju kuću, vidjeli ste moje mačke, vidjeli ste mene na YouTube-u, znači nikad se ja nisam sređivala. Zašto? Zato što meni ne trebaju komplimenti. Meni trebaju iskrene osobe koje će da mi daju savjet i koje kad treba će mi daju da me zaustave, koje kad treba će da me, kako da vam objasnim, da me izgrde, ne? Da me kritikuju. Uvek su dobro došle. Znači, mene uopšte ne interesuje da mene neko hvali. Samo iskrenost. Umorila sam se i pričajući s tobom, koji tamo sakriveni za nickname i živo ništa ne razumeš. Jesi ti donirao šta Žući? Ako nis, doniraj. Ljudi, ja sad za jedno možda sat vremena idem zalivati, pa ću da se nadovežem, kao što uvijek kažem. Nadam se da sam onom, debilu objasnila da razumeš, ali ja to vama objašnjavam iz početka, vi veze nemate, znači, veze nemate. Sam da znaš, ja sam isto htjela da doniram Žući ovce. Da, mislim, toliko si slep da nisi ni pročitao. Ja sam Žući u poruci poslala, poruke sam objavila, hoćeš da ti ja kupim jednu ovcu, tako će da i ostale pratiteljke ti kupuju. Gdje je Žuća odgovorio, od tebe neću ništa, od tebe mi je dovoljno samo što pričaš sa mnom, a od drugih, ako šalju i treba da šalju. Jesi pročito poruke, budalo jedna. Eto, ajde, čao, nemam više vremena.